Srpska poljoprivreda je u jako teškom stanju. Ovaj novi zakon o subvencijama je doneo to da i pravna lica dobijaju subvencije, što je dovelo do toga da nema dovoljno izgleda novca za sve. Pa zbog toga sada kasne subvencije. Mi smo i upozoravali da to neće biti dobro, ali nije bilo sluha. To je jedno. Drugo, cena žita ne pokriva ni troškove proizvodnje. 16 dinara, troškovi proizvodnje su 20 dinara. Nije normalno da jedna kila žita je 16 dinara, jedna kifla je 25 dinara. Ne možemo mi da čuvamo socijalni mir sa ovako malim subvencijama. Da želimo da pričamo, da imamo razumevanje što je rekonstrukcija vlade, da ne želimo protestne vožnje, jer i nama je dosta više toga, trebamo da radimo i zašto da pravimo problema i građanima i svima. Ali ljudi daju, osvestite se jednom, pa da, to nigde nema što se u Srbiji dešava sa poljoprivredom. Svako štiti svog proizvođača, svog seljaka, svog građanina, samo je u Srbiji divlji zapad.